Poštovane koleginice i kolege, opet javljam sa jednom video tutorialom. Jeste pitali kako mogu odrediti odreske starešine u moj kurs, da oni vide sve što je potrebno, sve ove učesnike i sve ove logove ili izveštaje kako to ide. To ću vam ja prikazati po mom kursu. Idem tu da izaberem moj kurs. To je to. I prvo moram odreske starešine da dodam za moj kurs. U mom kursu sad ću dodavati odreske starešine za završne razrede, da ja nešto predajem. To znači da dodajem, idem tu kod učesnika i dodajem, upiši korisnike, predajem u 3.8M, to je pečenka. Dobro. Onda predajem u 4.2, to je Farago. Onda 4.3 Pouša. 4.6 je Lovra. I predajem. Dobro, i to je to. I tu dodeli ulogu, to je najvažniji, dodeli ulogu ove odreske starešine ću dodati kao predavač bez uređivačkih prava. Tako ću dodati najviše, i naravno dajem im 130 dana da budu u mom kursu od današnjeg dana. Dodao sam. Dobro, drugi korak je da idem tu kod grupe. I onda kod svake grupe, da ja nešto predajem, moram dodati i odenesku starešinu. To znači da idem tu prvi 8M, dodaću pečenku. Idem tu, dodaj i ukloni korisnike, pretražujem ga. Dobro. I dodam. Vidite da već ima tu predavač bez uređivačkih prava, to je pečenka, i idem, i ostali su naravno učenici. Idem dalje, 4.2, dodajem Farago. U sljedećem kursu, sljedećem grupu, 4.4 je Vajda. Dobro. I zadnji kod mene, 4.6 je Lovra. Dodali smo. Ok. No, sad ću vama pokazati šta može da radi onda profesor koji sad ulazi u moj kurs, odreska starešina koji ulazi sad u moj kurs. Šta može da vidi? To znači da sad ću ulogovati kao pečenka Andraš, jer ja kao administrator sajta ja to mogu raditi, ali samo da znate, ja to neću koristiti za neke takve svrhe da vam nešto uradim u vašem imenu. To znači da ću sad kao pečenka, ne pačen nego pečen, izvinite, samo da ulogujem umjesto pečenke, dobro, da menjam na srpski, sad. Dobro, idem na moj kurs. Vidite, sad sam ulogovao kao Leri Klajuš, ali prijavljen ste kao Andraš Pečenka.
idem u moj kurs, naravno vidim sve što je u mom kursu, ali ako tu hoću sad pogledati učesnike, mogu samo vidjeti moje učesnike, 3.8M, i vidi se lepo da ove učenici još uopšte nisu bili u mom kursu, nikad. Nikad. To se lepo vidi. Ako idem tu dole, tu kod izveštaja i aktivnost na kursu, ako dobro sećam, tu imam sveša, ne aktivnost, izvinjavam se, učešće na kursu, onda tu kod modula aktivnosti moram znati šta sam dao učenicima mojih razreda. To možete svugde pogledati kod profesora kako se zove taj naziv, što oni moraju to pogledati. To znači da, na primjer, iz prezvješća je to što sam im dao, idem tu da ne kao predavač, nego da pogledam kao polaznike, i onda idem dalje. I vidi se lepo da od 14 učenika do sada iz Pečenkinog razreda pogledao samo dva šta je zadatak iz preduzetništva do sada. Šta se dešava ako izaberem tu neki takav modul koji ne pripada za mene? Na primjer, nek bude ovaj. To pripada prvim razredima. Idem, naravno sve sam podesio kako treba, idem dalje. Dobro. Dobro, oni to nisu pogledali. Inače bi trebalo tu da bude da oni to da ne mogu da pogledaju, ali možda nešto sam poskočio da ne bi trebali oni tu da pogledaju. Dobro, ok, to je bio to. Nadam se da ste sve razumeli.